Pozdrav Štit. Ovo je nekad bila u bivšoj Jugoslaviji špica. Tu smo se svi sastajali i stajali i razgovarali. Bila su drukčija vremena. Evo sada ćemo imati drukčiju špicu, imat ćemo drukčije kurzo. Možemo se samo sjetiti nekadašnjih dana kad smo se tu svi družili i stajali i razgovarali. Prošla su to vremena. Pozdrav Štit.